Čitava planeta žali za Sinišom Mihajlovićem, mnogo su izgubili svi zvezdaši i znamo kolika je tvoja ljubav prema klubu, verujem da je velika i ljubav prema legendarnom Siniši. Jeste, kako nije, čuveni plavi dres sa brojem 11, reprezentacija Kragna podignuta gore, to je ono čega se sećam i neke moje generacije, prva asocijacija na Sinišu, propagirao je ljubav prema ovom klubu, prema Srbiji, gde god je bio poštovan i veličan u Italiji, koja nije njegova zemlja, to dovoljno govori o njemu, koliki je čovjek bio, znamo da je bio ogroman humanista, propagirao je porodične vrednosti, veliki gubitak stvarno, ne samo za nas, nego za ceo svet. Znamo da će Zvezda čuvati uspomenu na njega, pa da li će se oni čuveni snimci njegovih golova prikazivati ovim mlađim naraštajima? Pa sigurno da hoće, nema zvezdaša koji ne zna njegove golove, pogotovo ove u polufinalu Kupa evropskih šampiona, stvarno kultna ličnost je bio. Veliki gubitak, opet ponavljam, stvarno mnogo mi je krivo, nisam mogao, iako sam se nadao da to nije istina, izgleda da jeste, baš mi je teško leglo gubitak njega, ne pamtim da sam bio toliko potresen kao sada.